Koliko je naša mala čaršija iznedrijala pametnih i vrednih ljudi, lekara i profesora i sportista vojnika, pomenut ću samo Nadeždu Petrović i Disa. Mogu i Tanas Karajića, kaže, Evropa je tada imala vozove na struju. Što ne napriše frižider, špored, neka kola i još šta. Hoće Srbin da ima avion, jebe mu se za špored. To je ista psihologija kao i danas. Piše neki naš pop, zaboravio sam kako se zove, iz Indije. To sam ostavio negde tekst, ali sam zaboravio gde mi je tekst. Iz Indije 1901. godine piše. Još je Austro-Ugarska tamo. I pop piše svoja zapažanja o tom narodu u Sremu, koji je opet kudi kamo civilizovaniji nego mi ovde. Kaže, ovde je i najsiromašnija kuća srpska, gde žene idu bose, na glavi nosi svilenu maramu. A Švabica, kaže, nosi kožne cipele, ali nosi pamučnu maramu. Srbi kad prave proslavu, kaže, oni se zaduže, ne pitaju pošto je kredit, samo da proslavi nešto, da se kurči, da se pravi važan, kaže, Švaba ne. On je primetio da su Švabe radišne, da se stiskaju, ne kažem, da li su oni posle princ Eugen, te Švabe, sve ja to kapiram, ali jeste dobro za preispitivanje našeg mentaliteta, jer ti praviš, ženiš sina, 20.000 evra, 18. rođen na nekog čudno punoletstvo, šta god daje, 10.000 evra. Če smo mi normalni, bre. Pitam prijatelja koliko je do godine Ćaletu, pošto je vodio reč, što se kod nas kaže, seljaci, ljudi sa sela, koliko do godine Ćaletu, kaže 7.000 evra, do godine troša. Starac dok je bio živ nije video 7.000 evra nikad. Kad je umro da se pokažu pred svetom, 7.000 evra sa spomenikom do duše. Tako mi razmišljamo.